Dobro veče, bolje vas našo. U velikom ste broju. Jako sam raspoložen za čiskanje i za pevanje. Apsolutna podrška. Da li znaš Teo, ako ih privati, da li ste se čuli? Pa, znam Teo od njenih početaka. Na neki način smo i kumovi sada. Na koji način? Pa, moj rođeni brat Aleksandar Alijević, koreograf, producent scene. Znate, vi ste moji, da ne znate. Teo? Pa ja sam je upoznao još odavno, mislim, znam mamu koja je vaša koleginica kod koja sam poslao u tradicijama, pratio sam te početke, a eto, bukvalno tih početaka je moj brat sa njom, sve ovo što rade godinama je zaista fantastično za našu zemlju i zaista se taj uspjeh kroz sve ove godine vidi. Jako sam ponosan i na Teo i na sve ovo što je uradila, na ove dve arene i predviđam je naravno još veći uspjeh od ovoga. Sam sam rekao da sam znao da se pokazivala tu energiju zaista od samih početaka. Ono što je za nju interesantno i zanimljivo, ta neka karakteristika borca, ona je zaista neko ko se puno bori, ko puno ulaže i drago mi je da se sve to i vraća. Koje ti je omiljena njena pesma? Pa ne znam, sad si me zatekla, zaista volim sviđa mi se ovaj posljednji album, upravo ceo, sviđa mi se njene balade, ja sam nekako povolio, onako, uglavnom, rad, šta se kaže, rade me balade, pa me rade i njene balade.